promeni Srbija, da svi ostanemo u njoj. Da bi se promenila Srbija, svako od nas pomalo mora da zna. 7 godina od ubistva premijera Đinđića. Ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti. Albanija će dokazati da su neosnovane optužbe o trgovini ljudskim organima u Žutoj kući, poručio šef albanske diplomatije u oči posete Preševu i Bujanovcu. 90 godina Fudbalskog saveza Beograda, potrebna nova strategija za opstanak i razvoj fudbala, poručio predsednik saveza. Umrla Dušanka Kalanj, dugogodišnji spiker i TV voditelj. Ajde mali, to smo uvijek znali. Skači, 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 manijači. Pa ajde manijak, upadaj u mravinjak. Pa ajde manijak, upadaj u mravinjak. Ne brini se, javlja mi se, to će biti dobrano. Novi CD Zdravka Čolića samo uz MTS prepaid paket. Uživajte u muzici, besplatnoj priči i porukama sa 3 prijatelja. MTS, imate prijatelje. Predstavljamo vam jedinstven domaći proizvod u prodaji na 10 mesečnih rata. Za prijateljstvo. Za ljubav. Za radost. Za inspiraciju. Sanjate savršen kutak za sebe. Dalas. Živite svoje snove. Beliće. Rodno, bre! Jest rodno, ali nestane bre. Neka bude rodno. Sutra, subotica. Terra Lazarica. Vina sa krunom. Dobroveče Srbijo, kroz događaje dana vodit će vas Jasna Jovanović. Danas se navršava 7 godina od atentata na premijera Srbije i lidera demokratske stranke Zorana Đinđića, koji je ubijen ispred sedišta vlade Srbije 2003. godine. Polaganjem venaca u aleji Velikana na Novom groblju u Beogradu članovi porodice, državni funkcioneri i brojni građani odali su poštu ubijenom premijeru. U znak sećanja na premijera Đinđića, u okviru našeg dnevnika podsjetit ćemo se stavova Zorana Đinđića tokom njegove političke borbe za bolju budućnost i najčuvenijih obraćanja javnosti Srbije. Do Đinđićevog grobu u aleji zaslužnih građana na Novom groblju zajedno su došli supruga Ružica i sin Luka Đinđić, predsjednik Srbije Boris Tadić, premijer Mirko Cvetković, potpredsjednik vlade Božidar Đelić i ministar odbrane Dragan Šutanovac. Na 7. godišnjicu ubistva lidera demokratske stranke i predsjednika vlade Srbije, grob su posjetili i ostali ministri iz redova demokratske stranke, G17+, i Srpskog pokreta obnove, ministri iz Đinđićeve vlade, gradonačelnik Beograda Dragan Đilas i gradski funkcioneri, omladina demokratske stranke i stipendisti fonda dr. Zoran Đinđić. Članovi vlade Srbije, predvođeni premijerom Cvetkovićem, položili su cveće ispred zgrade vlade, gde je pre 7 godina ubijen prvi demokratski premijer. Zoran Đinđić je 1997. godine, posle pobede opozicije na lokalnim izborima i sukoba sa Miloševićevim režimom, postao prvi gradonačelnik Beograda koji nije bio član komunističke partije. Bio je i prvi premijer Srbije posle pada režima Slobodana Miloševića 2000. godine. Za vreme njegovog mandata pokrenut je proces demokratizacije društva i korenitih ekonomskih i socijalnih reformi u Srbiji. Đinđić je ubijen pre 7 godina u atentatu koji su organizovali pripadnici jedinice za specijalne operacije iz Zemunskog klana.
I premijer Mirko Cvetković sa članovima vlade položio je cveće na mesto gde je pre 7 godina ubijen premijer Đinđić. Đinđić je, kao i svi srpski reformatori, viziju moderne Srbije temeljio na njenoj evropskoj orijentaciji, ali se nije zadržao samo na toj ideji, već je i trasirao put tamo gde joj je mesto, ka Evropi, kaže Cvetković. Predstavljajući novo izdanje knjige Zorana Đinđića Jugoslavija kao nedovršena država i digitalna kolekcija njegovih knjiga, naučnih članaka i prevoda u Narodnoj biblioteci Srbije, predsednik vlade podsjetio da je za razliku od drugih Đinđić prepoznao istorijsku šansu i vekovni ideal da Srbija postane politički stabilna država sa efikasnim institucijama, dobrom infrastrukturom, modernim školstvom i brzim razvojem privrede. Potreban nam je novi socijalni konsenzus, odlaganje svih sporova i sukoba, zavrtanje rukava, uvođenje reda, govorio je Zoran Đinđić, sažimajući u ovoj rečenici jedini realan politički program za Srbiju na pragu novog veka. Đinđić je na mestu premijera bio suočen sa teškim bremenom prošlosti i velikim zahtevima novog vremena, a gradio je državu koja se temelji na snazi sistema, a ne na autoritetu pojedinaca. Naš prvi demokratski premijer i reformator je i u ovoj knjizi, koja je danas pred nama u ponovljenom izdanju, postavio ključna pitanja. Šta je naš izbor? Mitska prošlost ili demokratska budućnost? Lutanje po istoriji ili stvaranje moderne i uređene evropske države. Cvetković poručuje da Đinđićevi ciljevi nisu ni danas promenjeni. Kaže da je on idejni koridor Srbije prema Evropi, koncept koji nas hrabri da istrajemo na rešavanju problema bez nasilja i ubrzavanju ekonomskog razvoja. Članovi Liberalno-demokratske partije predvođenje liderom Čedomirom Jovanovićem i poslanikom Evropskog parlamenta slovenačkim liberalom Jelkom Kacinom tradicionalnom šetnjom prema vladi Srbije odali su danas poštu ubijenom premijeru Zoranu Đinđiću. Ispred dvorišnog ulaza u zgradu vlade na mesto gde je Đinđić ubijen oni su ostavili po ružu. Godinama smo se borili protiv politike koja je ubila Zorana Đinđića jer je ona bila način da se zaustavi Srbija i sve ono što je u njoj pozitivno, ocenio je lider LDP-a. U politici koju simbolizuje Zoran ima tako malo života. Mi ga moramo vratiti svojim radom. To je naša obaveza i prema ubijenom predsjedniku srpske vlade. To je naša obaveza prema nama samima ukoliko se smatramo ljudima. To je naša obaveza prema našoj deci koji imaju pravo na život koji je i zbog njih i zbog sebe želeo da živi i sam Zoran Đinđić. Ovaj 12. mart nas na to obavezuje. Pobednik besede u Zoranovu čast održane na temu Niko nije tako dobar kako bi mogao da bude ako se još potrudi je diplomirani biolog iz Beograda Toma Vukić. Predsednik Srbije, lider DS-a Boris Tadić, proglašavajući pobednika na svečanosti Jugoslovenskom dramskom pozorištu, istakao je da Srbija ciljeve koji su pred njom ne može ostvariti bez ogromne energije građana, pre svega mladih. Prvonagrođenom pripada putovanje u Berlin, novčana nagrada i videokamera. Drugoplasirani je Filip Leskarovski, na treći plasirana Jelena Arsić. Jednom rečju, ono kako je osvanuo bulevar doktora Zorana Đinđića na dan kada se obeležava godišnjica njegovog ubistva bio je razočaravajući prizor. Na saobraćenim znacima, fasadama i trafikama ponovo su bili oblepljeni plakati sa natpisom Bulevar Ratka Mladića. Plakati su lepljeni tokom noći, a na njima je potpisan pokret 1389. Svako ubistvo, posebno predsjednika vlade, je tragično za jednu zemlju, a istorija i buduće vreme oceniće svačiji rad i delovanje, smatra zamjenik predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Vučić je povodom 7. godišnjice ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića rekao da više voli da govori o budućnosti nego o prošlosti. Bili smo politički protivnici, a sud istorije će biti najbolji u oceni i proceni njegovog političkog delovanja. On kaže da se sadašnja vlast ponaša gore nego što su se ponašali mnogi od onih koji su kritikovali u posljednjih 20 godina. U SNS smatraju da se Srbija nalazi na ivici političkog, ekonomskog i socijalnog haosa. Najmanje 45 mrtvih u najnovim samoubilačkim napadima u Pakistanu.
stigla prva uplata od 10 miliona evra za obnovu mosta Gazela u Beogradu. Iako su razlike između Srbije i Albanije drastične, iako će Kosovo uvek biti kamen spoticanja, iako albanske vlasti tvrde da je trgovina ljudskim organima u žutoj kući neosnovana optužba, Tirana Beograd vidi kao veoma važnog partnera i računa na međusobnu saradnju. To je prilikom svoje prve zvanične posete prestonici potvrdio šef albanske diplomatije Iljir Meta, koji obilazeći grob Zorana Đinđića rekao da je naš ubijeni premijer otvorio novo poglavlje za Srbiju i najbolje shvatao značaj srpsko-albanskih odnosa. Na Srbiji i Albaniji je sada da doprinesu procesu pomirenja naša dva naroda, istakao je Meta. Our two governments. Između naše dve vlade postoje različiti stavovi kada je u pitanju pokrajina, ali smo ipak saglasni da je budućnost celog regiona u Evropskoj uniji i to bez izuzetka. Cenim napore predsjednika Tadića koji i dalje finansijski pomaže Preševsku dolinu gde žive etnički Albanci. A i da Albanija ima sluha za Albance koji žive na jugu Srbije, potvrđuje današnja Metina poseta Preševu. Uoči odlaska na razgovore sa tamošnjim predstavnicima lokalnih vlasti, on je još jednom naglasio da je i Srbiji i Albaniji mesto u Evropskoj uniji i da je zbog toga veoma važno da se obe zemlje nađu za stolom konferencije zemalja Zapadnog Balkana u Sloveniji. Ono što moramo da učinimo jeste da shvatimo da je budućnost važnija od prošlosti, zaključio je šef albanske diplomatije. Slovenija smatra da Srbija i Albanija ne mogu da pomire stavove i da je učešće obe zemlje na samitu Evropska unija Balkan na brdu kod Kranja u ovom trenutku nemoguća misija. Ipak slovenački premijer Borut Pahor poručuje da Slovenija i Hrvatska nastoje da ubede Srbiju da uzme učešće na skupu bez obzira na prisustvo kosovske delegacije koju ne priznaje. Zbog Srba koji žive na Kosovu i Metohiji potrebna je neka vrsta komunikacije Beograda i Prištine, rekao je državni sekretar Oliver Ivanović, ali napomenuo da ta komunikacija ne može biti direktna već preko UNMIK-a. Državni sekretar je ponovio stav vlade da ni na koji način neće priznati nezavisnost Kosova i odbacio predlog da se odnosi Beograda i Prištine urede po modelu dve Nemačke. Ubice Ivane Hodak, ćerke čuvenog hrvatskog advokata Zvonimira Hodaka, Mladen Šlogar osuđen je na 30 godina zatvora. Kao otežavajuće okolnosti navedene su neshvatljivo nemoralno i okrutno ponašanje prema devojci koju nije video više od 15 godina, kao i da se Šlogar nije kajao zbog zločina. Tužiteljka Dunja Pavliček najavila je da će se žaliti na presudu jer je očekivala maksimalnu kaznu od 40 godina. Teške optužbe upućene su na račun rimokatoličkih škola u Nemačkoj nakon saznanja da je više od 170 nekadašnjih učenika u periodu od 1964. do 1994. godine bilo seksualno i fizički zlostavljano. I bivši članovi čuvenog hora Bečki dečaci požalili su se da su bili seksualno zlostavljani. Vlada Nemačke najavila je detaljnu istragu. Osetljive optužbe potvrđuju dva nekadašnje učenika. Wolfgang Blaška kaže da je telesno kažnjavanje bilo pravilo, a ne izuzetak dok je on bio student. Jednom prilikom rasečena mi je ušna školjka. Dešavalo se da me upravnik Meyer tako jako čupa za kosu da nisam mogao stopalima da dodirnem zemlju. Tukli su me. Rudolf Smomajer kaže da je bio prisutan kada je direktor škole stolicom udario dečaka, toliko jako da se ona polomila. Tukao je i vikao na dečaka, a posle toga ga je oborio sa stolice i udarao njome. To što sam video bilo je strašno. Slični slučajevi zlostavljanja zabeleženi su i u Austriji, Holandiji i Irskoj. Mediji su do sada često kritikovali katoličku crkvu, navodeći da u Vatikanu postoji zid ćutanja. Nemačka kancelarka Angela Merkel najavila je da će se 23. aprila održati sastanak na kome će se raspravljati o problemu seksualnog zlostavljanja dece u institucijama pod okriljem crkve. U najnovija dva samoubilačka bombaška napada u pakistanskom gradu Lahoreu poginulo je 45 osoba, a 95 je ranjeno. Zvaničnici smatraju da iza napada stoje pakistanski talibani vezani za Al-Kaidu, koji su preuzeli odgovornost za prvi napad. Bombe su bile postavljene ispod vojnog konvoja u blizini pijace koja se nalazi u delu grada gde su smeštene brojne bezbednosne agencije. U ponedeljak je nastradalo 15 osoba, desetine njih su povređene nakon napada vozača samoubice na jednu policijsku zgradu. Nismo sigurni kako se sve odigralo, ali izgleda da je reč o samoubilačkom napadu. Najverovatnije su bila dva napadača u blizini autobuske stanice, tako da su posledice velike. Još nemamo tačan broj žrtava. Danas je također iz pakistanske mornarice stiglo obaveštenje da je uspešno testirano nekoliko serija raketa i torpeda pod nazivom Poruka odvraćanja, koje su spremne za odbranu domovine.
Bord direktora Evropske investicione banke odobrio je prvu isplatu od 10 miliona evra za obnovu Beogradskog mosta Gazela, potvrdio je ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić. Reč je o 10 miliona od ukupno predviđenih 33 miliona evra kredita za rekonstrukciju Gazele. Posle duge i teške bolesti u 76. godini preminula je Dušanka Kalanj, dugogodišnji spiker i voditelj. Savršenom dikcijom i šarmom Dušanka Kalanj je godinama bila simbol dobrog govora i postavljala je standarde za televizijske voditelje. Bila je i prva žena spiker koja je vodila dnevnik. Vreme i mesto sahrane biće naknadno objavljeni. Fudbalski savez Beograda obeležio je 90 godina svog postojanja. Ovaj događaj pratio je kolega Marko Arsića, evo izveštaja. Prvi Beogradski loptački savez osnovan je pre 90 godina, a u prvom šampionatu utakmičilo se četiri beogradska kluba: BSK, BUSK, Soko i Jugoslavija. Prvu titulu osvojio je BSK. Beograd kao centar fudbala u Srbiji može da se ponosi armijom igrača, velikim brojem klubova, sportskih radnika i strukom. Kada je Hugo Bulli 1896. godine prvi put doneo loptu u Beograd, niko nije ni slutio da će već 1930. u Beogradu krenuti ekspanzija. Predsednik Fudbalskog saveza Beograda Rade Đurović rekao je da je ta organizacija ponosna na rezultate koje je postigla za 90 godina rada i dodao da je obavezna da napravi strategiju za opstanak i razvoj fudbala. Na današnji dan, pre ravno 9 decenija, tačnije dakle 12. marta 1920. godine, u velikoj, ali ipak tesnoj, da primi sve zainteresovane ljubitelje fudbala, sali ili dvorani, bolje rečeno kafane Slavija, osnovan je prvi Beogradski loptački savez. Na teritoriji Beograda registrovano je 227 fudbalskih klubova sa preko 12.000 fudbalera svih kategorija, najmanje 730 trenera, 860 sudija i preko 1.000 sportskih radnika. Svakog vikenda pod okriljem Fudbalskog saveza Beograda u Beogradu se odigra 212 fudbalskih utakmica. Kao što smo najavili na početku dnevnika, podsjetimo se stavova prvog demokratskog predsjednika vlade Srbije, Zorana Đinđića. Pa ja ne smatram sebe političarem. Tako da... Šta ste vi filozof? Filozof? To meni je najteže bilo kad u nekom hotelu treba da odsednem i onda treba da upišem profesiju. Šta napišete? Pa na kraju pitam, onda napišem doktor filozofije, mada to nije tačno kao profesija, to je zvanje, to nije profesija, i onda napišem profesor ili tako nešto, mada i to nije sasvim tačno. Pa ja zapravo nemam neku profesiju u tom smislu. Ja sam došao danas jutros u, ne znam, 10 sati ili kad sam pred fabriku kablova Jagodinu, i vidio sam jedan lep sat, divan jedan sat na ulazu, koji ne radi. Ja sam teo se vratim. Evo sam, okej, imate problema sa tehnologijom, imate problema sa sirovinom, imate problema sa obrtnim kapitalom, ali koji je problem da ovaj sat radi? Jer to problem. Nema spavanja. Ne možete vi da budete svetski prvaci da spavate. Spavate 5-6 sati, šta više treba da spavate? Spavat ćete kad budete u penziji. Penzioneri mogu da spavaju. Ako niste u penziji, nemojte da spavate. Moramo da svu energiju uložimo, ne pitam kolika mi je plata, ne pitam da li ću da spavam, ne pitam da li ću 3 puta dnevno da jedem ako imam 30 godina, mogu da radim 14 sati, mogu da spavam 4 sata i mogu 2 godine da poklonim svojoj zemlji. Radi se o dve vrste snova. Postoje snovi koji vode napred i snovi koji vuku nazad. Ja mislim da ovo što se događalo u proteklih 100 godina sa srpskim narodom, to je jedno lutanje, kao Odisejevo tumaranje po nekim nepoznatim krajevima, u pokušaju da se vrati kući. A ta kuća, ona jeste kao jedan veliki san definisana krajem 19. veka, a to je moderna Evropa. Znači, kada su ljudi koji su definisali budućnost Srbije razmišljali i pravili snove, to su isto bili snovi, njihov san je bio jedna nezavisna, jedna, da kažem, ponosna, važna, uspešna evropska država. I onda je nekako krenulo nizbrdo. Naravno, i međunarodne okolnosti su bile krive, ali i nesposobnost tih ljudi da
da skupe volju, jedinstvo i da taj cilj ostvaruju planski, doveli su do toga da smo mi zalutali kao narod. 100 godina mi zapravo kao narod pokušavamo da se vratimo sebi i ovo je jedna šansa, ja je doživljavam kao veliki izazov, veliki eksperiment i veliki rizik, naravno, ali mislim da je to zapravo jedna velika šansa ovoga naroda da kroz promene potvrdi ono što je konstantno u njemu, a to je ta jedna želja da bude deo moderne Evrope. Čitam u novinama, premijer kao ima problem, hiper je aktivan. Pa sa stanovišta puža i kornjača je hiperaktivna. Ali... Ali šta je naše merilo? Je li naše merilo puž, kornjača? Pa nije, mi moramo da nadoknadimo ono što smo izgubili ne samo 10 godina, nego i više od toga. I mi imamo standarde u našim glavama i svako ima. I taj ko je spor kao puž, i on kaže mi hoćemo Evropu. Mi hoćemo da institucije funkcionišu. Mi hoćemo ovo, mi hoćemo ono. Hoćemo, ali daj da radimo na tome. Ne može da se promeni Srbija da svi ostanemo nepromenjeni. Da bi se promenila Srbija, svako od nas pomalo mora da se promeni. U svom pristupu problemima, u svom mentalitetu, u svojim radnim navikama, jer Srbija to je zbir svih nas. Najveći problem je da se utvrdi šta je ono što ne treba da se menja, šta su koreni. Šta je ono što mora da ostane da bi čovjek zadržao? A ti korena je malo u 20. veku. Srećom, 20. vek se završio za Srbe kao jedna mora koja je trajala čitav jedan vek. Ja mislim da druga polovina 19. veka, to je taj period kada su se vrednosti formirale ovde, a 20. vek, mislim, ako plus minus, da je izgubljen vek za naš narod i da smo mi jedan od najtragičnijih naroda u 20. veku. Da su nas bombardovali i protivnici i saveznici. Tako da smo mi baš jedan narod koji je izvukao deblji kraj u 20. veku, delimično zbog svojih gluposti, delimično zbog svetske politike. Beograd je samo u 20. veku bio glavni grad 6 različitih država. To ne postoji primjer u svetu. I taj stepen nestabilnosti života, naravno da izaziva određenu frustraciju, da izaziva određenu neurozu kolektivnu i naravno da ljudi ne mogu da se opuste i da se posvete nekim poslovima, institucijama, privredi, nauci, kako to neki drugi narodi mogu. Ako vi u jednom veku 6 puta promenite neku vladajuću ideologiju, čak ime države, čak granica države, nije lako ostati normalan u svemu tome. Ja sam zadovoljan koliki stepen ipak vitalnosti i normalnosti je posle svega ostao u ovoj zemlji. Za Srbina je bolje da ga ubiju, bolje da ga razruše, nego da bude kao sav ostali svet. Često se to ponavlja u našoj istoriji. Mislim da to nije tako loše. Znači, ta želja da se bude izuzetan, ona je iz ničega stvarala čudo. Znači, to je taj pepeo iz koga taj mitski feniks iznikne. Kad su svi mislili da ovde ništa ne može se desi, onda se ovde događalo čudo. I 1997. godine, onim velikim demonstracijama, svi mislili da posle svih ovih ratova ovaj narod više nije sposoban za neke velike uzlete. Onda smo 100 dana izlazili na ulice i ceo svet je samo o tome pričao. Pa onda na kraju se ispostavilo kao pa možda to je ipak bio samo jedan poslednji taj neki Labudov pev, pa onda se desio 5. oktobar. Pa su rekli, pa to je vjerojatno samo jedan onako trzaj, ipak nije to konstantno. Pa onda je prošla čitava ta godina i sada kada analitičari prave izveštaje, onda nas svrstavaju u prvi red zemalja koje su po svojim rezultatima, ali i po odlučnosti, beskompromisnosti zaslužile ocenu i nagradu. Mi smo se sada definitivno vratili u prvu ligu, da tako kažem, u takmičenje. Ako sad ispadnemo iz njega, bojim se da će to onda biti previše puta smo se vraćali i ispadali, bojim se da će to onda biti za duži niz godina. Ako ste fair, pa pomislite kako je bilo pre godinu i po dana u ovoj zemlji. Pre 2 godine, teror, preko televizije, agitacija, niste mogli da upalite dnevnika da vas ne zastrašuju, niste mogli da izađete na ulicu da vas ne zastrašuju, niste mogli da izađete preko granice da vas ne preziru. To se sve promenilo, znači nije baš tako da se nije promenilo. To što nije idealno, a kad je bilo idealno? U vreme Titovo kad smo dobijali kredite zbog istog zapad, pa smo dobijali kredite koje nismo zaslužili i koje mi sad treba da vraćamo. Tad je bilo idealno, nije ni tad bilo. Je li bilo idealno u Jugoslaviji kralja Aleksandra?
kad smo sa Hrvatima i Slovencima se tukli u Skupštini, nije politike bilo u ovoj zemlji, ni tad nije bilo. Pa je li pre toga bilo idealno kad smo bili u Prvom svjetskom ratu? Nije. Je li pre tad bilo idealno kad je bila aneksiona kriza sa Austro-Ugarskom? Nije. Je li pre toga bilo idealno kad su se na dvoru tukli Obrenovići i ubijali? Nije. Nemojte sada da idealizujemo pa da kažemo sad je loše, a ima vremena kad je bilo dobro. Mi smo krenuli na putu poboljšanja, a nikad nam nije bilo dobro u istoriji. Ako neko u Srbiji zna kako bolje da vodi zemlju, ja ću mu biti zahvalan, moja porodica će mu biti zahvalna. Nosit ću njegovu sliku na zid ću da stavim. Rešite probleme u Srbiji ako možete, ali dajte da mi neko kaže kako. Dosta mi je toga da svi znaju da nije dobro i da bi moglo i bolje, ali ja nisam čuo ni od koga kako bolje. Ja sam mogao da dignem ruke i da kažem u redu, obavio sam jedan istorijski posao, meni je savest mirna. Moja misija je bila da smeni Miloševića. 6. oktobra ili kada je već otišao u zatvor, mogao sam da kažem, srpski narode, ja sam svoje uradio, 10 najboljih godina života sam žrtvovao da bi jedno zlo sklonili. Sposobni smo i za najveća uzdignuća u dobru kao i u zlu. Znači mi smo jedna, da ga kažem, potencija koja može da se usmeri na različite strane, tako i tom smislu šta je sad neki naš proizvod, šta smo mi, otvorene su mogućnosti. Ja mislim da podjednako Bill Gates i patrijarh Pavle su deo nekog našeg nacionalnog identiteta. Kako Bill Gates izgleda iz Bujca? Pa, kao vrlo čudan čovjek. Znači, on je došao u jednom džemperu, bio je krajnje neposredan i došao je upravo, ustao je s kompjutera na kome radi na nekom novom softveru. Znao je sve ili skoro sve o nama, znači 5. oktobar je gledao na televiziji i 5. oktobar je ulaznica zapravo naša za sve te izuzetne krugove. Znači ono klasično, to što počiva na interesu, na biznisu, to nema problema, tu ljudi izračunaju da li misle da im se isplati da investiraju i tu su razgovori, kažem, normalni, ali tamo gde ne biste mogli da dođete, zato što nismo na tom nivou da budemo interesantni, jer mi za Billa Gatesa u smislu biznisa naravno da nismo interesantni i nećemo šta biti. Šta si pitao? On mi je rekao da u pripremi tog sastanka i u našem lobiranju, mi smo našli koliko Srba radi kod njega po raznim tim njegovim delovima njegove kompanije i onda smo mu to naveli kao razlog da treba da se vidimo, da je mnogo naših mladih sunarodnika kod njega u kompaniji. Onda me on pitao kao da li imamo kontakte sa tim našim ljudima po svetu, da je to najveće bogatstvo naše, to je ta pamet i ako iskoristimo to da je ta pamet se sada još oplemenila kroz kontakte strane i ako uspemo da napravimo jednu virtuelnu naciju povezanu kompjuterom, internetom i da svi naši predstavnici budu u vezi međusobno preko naše zemlje, da uopšte ne moraju da se vraćaju, nego i on kaže, većina mojih ljudi u avionu zapravo provodi vreme. Većina mojih ljudi uopšte ne znaju gde stanuju, jer oni su oko cele zemaljske kugle i zapravo mi sa aerodroma komuniciramo, oni se javljaju, tako da nije prepreka u tome što 200.000 vaših ljudi je po svetu, ako vi znate da ih povežete. Kažem, danas ja kad odem negde, mene gledaju kao ravnopravnog. I Bush, i ne znam nija, Blair, i Berlusconi kažu, čestitam, vaš narod je sjajne stvari uradio ovih godinu dana. Pa imate jednu čudnu situaciju da najveći svetski eksperti tvrde da reforme koje mi sprovodimo, da su one među najuspešnijima od svih bivših istočnoevropskih država, a domaći eksperti kažu da to možda i nisu nikakve reforme i da mi možda i ne živimo u ovoj zemlji i možda ne živimo na ovoj planeti i da u suštini je to sve sporno i sve to treba dokazati. Tako da imate jedan narod koji ima međunarodnu potvrdu da radi neke dobre stvari, ali sam sumnja u sebe. Karakter vlasti, vjerojatno i u drugim zemljama, je takav da ona jako mnogo može da pokvari, ali ne može toliko dobrog da napravi po svojoj prirodi, jer ako treba nešto dobro da napravi, onda zavisi od jako mnogo drugih faktora, od spremnosti mnogih drugih da u tome učestvuju. Ako hoće da pokvari... Ne mislim da pokvari ljude, nego mislim da pokvari da uradi nešto loše. Znači, loša vlast, jako toga mnogo lošeg može da uradi u jednoj zemlji. Ali ljudi očekuju da dobra vlast može isto toliko dobrog da učini. Ali to nije tačno. Znači, vi možete da vrlo lako određene stvari pokvarite, ali jako teško možete nešto dobro da uradite, jer zavisite od mnogo faktora na koje ne možete baš da utičete. Oni koji su za promene, oni su malobrojni,
jer većina ljudi ne može ni da zamisli kako će biti kad se dese promene, a oni koji su protiv promene, oni su u velikom broju, jer se plaše novoga, plaše se da ne izgube nešto. Dakle, vladar koji želi promene, on je u mnogo lošijem položaju nego vladar koji se udvara stanovništvu i kaže tako je kako jeste, odlično je. Ajde da razgovaramo konkretno o tome šta nas sprečava da budemo bolji nego što jesmo, i nemoj niko da mi kaže da je najbolji mogući. Niko nije tako dobar kako bi mogao da bude ako se još potrudi. Ni mi nismo, ni vi niste. Na konkursima se primaju kume, strine, moje vozača moga, moje žene, moje komšinice. Nije važno da li su završili, da li nisu završili, važno je da će sutra on, ako bude nešto, da glasa za mene i da me podrži. To znači arčimo najveći nacionalni potencijal, a to su ljudi i to je znanje. Jedno ljudsko biće je jedan od 40.000 spermatozoida. Taj jedan je uspeo. 39.900 nisu uspeli. Znači, vi ste šampioni. Svako ko se rodio, on je već pobednik. On je već uspeo u odnosu na 40.000 drugi. Još prošle godine, na godišnicu 5. oktobra, proslava nikakva nije održana. Jer su se pobednici nad Milošićem posvađali oko toga da li je to poraz ili pobeda. Pa mislim da to nije loše ako ne slavimo pod uslovom da radimo. Biće vremena da neke druge generacije proslavljaju kada pripremimo uslove da se živi normalno. Još uvek ti uslovi nisu takvi. Mislim da jedan broj ljudi 5. oktobra doživeo kao kraj naše drame, kao završetak i kao rešenje. Međutim, to je bio kraj prvog poluvremena koje smo nekako srećnim pogutkom završili, ali je usledilo drugo poluvreme koje takođe se igra tvrdo, igra se do poslednjeg sekunda. Prvo poluvreme su bile političke promene i one su bez sumnje, i to niko ne osporava, izvršene. Znači, imate slobodu izražavanja, okupljanja, čak i više nego što je to pristojno. Svako može da kaže o bilo kome šta god želi, laž, klevetu, najgore vrste, da kaže da je neko nekoga ubio, da je neko naredio nečije ubistvo, da je neko šef mafije, da je neko lopov, da je kriminalac i tako dalje, što nema ni u jednoj zemlji na svetu trenutno. Ali, kažemo, malo je klatno otišlo na tu stranu posle 10 godina ipak jedne represije. Zatim imamo politički život koji je prilično buran, svakoga dana neke afere, neke krize, što znači da nema nikakvih stega, i mi smo taj politički deo završili. Sledi ekonomski deo. Naravno, svet je surovo tržište i niko ne voli nikoga. Svi vole samo sebe. Ali daj da mi volimo sebe toliko koliko Amerikanci vole sebe, pa onda da vidimo ko je uspešniji. A pošto mi ne volimo baš sebe, oni vole sebe, oni su uvek uspešniji. A jesmo mi krivi što mi ne volimo dovoljno sebe, ili nam je neko drugi kriv? Sami smo krivi. Aj, kad me neko pita na ulici kad će nam biti bolje, ja kažem, stani, bit će nam bolje kad budemo dovoljno uradili da nam bude bolje. Sad da vidimo ko koliko radi. Ja ću ti kažem koliko ja radim, ti meni reci koliko ti radiš. Ja za 2 godine nisam imao ni jedan dan odmora. Znači, ni jedan dan bez vlade, bez politike, bez problema. 2 puta po 365 dana. 2 godine moja deca nisu sa tatom išla na more. 2 godine moja deca nemaju vikende sa tatom. Moj problem je što, kad kažem ljudima dajte da nešto uradimo, pitaju me, a protiv koga? Amerike, Rusije, Kine? Ja kažem, ne, ni protiv koga. Mi nemamo protivnike, mi imamo partnere. Onda oni kažu, mi to ne razumemo. Mi razumemo da nam kažeš, brate, ko je protiv nas, pa da mi vidimo šta da radimo. To je naš problem, kao da mi se lako ujedinjujemo protiv nekoga, a teško se ujedinjujemo za sebe. Ali ima li za nas mesta u budućnosti ili će nas ostaviti da se zlopatimo u prošlosti? To zavisi od nas. Opet su tu 2 stvari. Mislim da je vrlo važno za budućnost sveta da se razlika između nerazvijenih i razvijenih umanji, i da ne bude toliko presudno sudbinski da li ste na ovom ili onom kontinentu. To je jedna stvar za koju mislim da će se u narednih nekoliko godina kretati napred. I druga stvar je da što pre budemo među uspešnima, među onima koji su u razvoju, a da na odgovoran način, naravno, razmišljamo i onima kojima ide lošije, da ne zaboravimo i one gde smo i mi nekada bili, koji su ispod proseka svetskog standarda. Ali mislim da nije rešenje u tome da sada se nadamo da će siromašni da postanu bogati. Rešenje je da mi svoje mesto nađemo među bogatima. Ako mi kažemo da u nešto verujemo i ako to se ne desi, to nije zato što mi nismo verovali, nego zato što su okolnosti bile takve da se to možda nije moglo ostvariti. Ali ako je mudrost u Srbiji da pre nego što krenete utakmicu kažete ja ću da izgubim,
pa ste onda mudri jer ste pogodili rezultat, onda nemojte ni da učestvujete na utakmici. Ja pred svaku utakmicu kažem, mi ćemo da pobedimo. Ja vam kažem, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sastati vi i ja. Pošto ja imam nameru da još živim u budućnosti. Neko misli da će zaustaviti sprovođenje zakona tim što će mene ukloniti, onda se grdno vara jer nisam ja sistem. Sistem će funkcionisati i dalje i niko neće dobiti amnestiju za svoje zločine tako što će da ukloni jednog ili dva funkcionera države.